Zeka koji je želeo da leti. Priča o snovima i pronalaženju svojih talenata. U prelepoj zelenoj dolini, punoj cvetova i trave, živeo je mladi zeka usko. Svakog jutra on je sedeo na brdašcu i gledao ptice kako lebde na nebu. Kako bi bilo divno da i ja mogu da letim, mislio je. Usko je pokušavao da poleti. Mahao je šapicama, trčao što je brže mogao i skakao u vazduh. Ali uvek bi se našao ponovo na travi. Zašto ne mogu da letim kao ptice? Pitao se tužno. Sova Sofija, koja je živela u velikom hrastu, primetila je uskove pokušaje. Mali zeka, rekla je nežno, zašto želiš da letiš? Zeci imaju i druge divne sposobnosti. Želim da vidim celu dolinu odavozgo, rekao je usko, želim da dodirnem oblake i da vidim gde se završava nebo. Sofija se nasmešila. Svako ima svoje snove, rekla je. Znaš šta, rekla je Sofija, možda ptice mogu da ti pomognu da doživiš kako je to u vazduhu. Pozvala je svog prijatelja, orla Olivera, najjačeg letača u dolini. Orao Oliver je došao i saglasio se da pomogne. Popni se na moja leđa, mali zeka, rekao je. Pokazat ću ti kako izgleda svet odavozgo. Usko je bio i uplašen i uzbuđen. Kada su poleteli, Usko je osetio neverovatan osjećaj. Video je celu dolinu ispod sebe, reku koja se vijuga, šumu, cvetne livade. Ovo je neverovatno, vikao je od radosti. Oliver je odleteo visoko do oblaka. Usko je ispružio šapicu i dodirnuo mekan, beli oblak. Dodirujem oblak, vikao je. Osetio se kao da je ostvario svoj najveći san. Ali onda se nebo potamnilo. Jaki vetrovi su počeli da duvaju i kiša je počela da pada. Oliver se mučio da održi stabilan let sa Uskom na leđima. Oliver se spustio na stenoviti vrh planine. Moramo da sačekamo da oluja prođe, rekao je. Usko se tresao od straha. Shvatio je da je visoko na nebu previše opasno za zeku. Kada je oluja prošla, Usko je rekao, molim te, vrati me na tlo. Kada su se spustili, Usko je osetio ogromno olakšanje kada su njegove šapice dodirnule tvrdo tlo. Kada je sišao, Usko je počeo da trči po mekoj travi. Osetio je kako mu noge radosno skaču i kako vetar prolazi kroz njegovo krzno. Ovo je divno, pomislio je. Te večeri, Usko je shvatio nešto važno. Moj pravi talenat nije letenje, rekao je Sofiji, već trčanje i skakanje po travi. To zaista volim. Usko je počeo da trenira trčanje. Ubrzo je postao najbrži zeka u dolini. Sve životinje su se divile njegovoj brzini i okretnosti. Čak su i ptice priznale da je Usko neverovatan trkač. Usko je koristio svoju brzinu da pomogne drugim životinjama. Doneo bi pomoć onima kojima je bila potrebna, preneo poruke i pomogao u hitnim situacijama. Bio je ponosan što može da koristi svoje talente za dobro. Usko je konačno shvatio da svako ima svoje jedinstvene talente. On nije rođen da leti, ali je rođen da bude neverovatan trkač. Bio je zahvalan što je mogao da ispuni svoj san o letenju, ali još zahvalniji što je otkrio svoj pravi talenat. I tako je Usko naučio važnu lekciju, ponekad snovi nas vode do naših pravih talenata. Iako nije mogao da leti, otkrio je da ima divne sposobnosti koje ga čine posebnim.
I svakog dana, trčeći kroz dolinu, osjećao bi vetar u krznu i znao da je upravo to njegovo mesto u svetu.